jun je, 10 sati i dobro jutro i ti dobrodošli, naši dragi gledalci, u jutarnju kafu. Toplo, toplo vreme na polju i kaže da će Boga mi danas biti baš onako toplo, ali malo da ćemo mi da vas rashladimo ovom našom pričom u studiju, a isto tako, u ostalom četvrtak je, bliži se nekako kraj nedelje, pa onda može i to da nam bude onako lepše i lakše. Miodrag Vukmirović, vaš i naš prvi gost, general u penziji, ali moram uvek da naglasim iz udruženja Narodna sloga. Nešto smo se malo mi šalili pred uključenjem ovih naših kamera i pre nego što smo počeli da pijemo kafu sa našim dragim gledalcima, zbog čega je značajan ovaj 13. jun. Kada ja sam rekao, prvo pozdrav svim gledalcima, rekao sam da je jubilaran zato što je po prvi put u ljudskoj istoriji, od kada se mere inače vremena i datum, je 13. juni 2019. godine. To je jedna strana medalje i druga strana, meni je ovo jubilarno četvrto gostovanje u vašoj emisiji. A nemojte, moramo da napravimo jubilarno peto onda gostovanje. I ono će biti isto jubilarno. Četvrto je jubilarno zato što mi je to prvi put u mom životu da sam četvrti put kod vas. Kod nas. Dovoljno je. Na nekoj televiziji generalno, baš na našoj. Ajde malo da sumiramo šta smo ono pričali kada ste bili prošli put u jutarnjoj kafi, kad smo zajedno pili kafu. Dokle smo stigli? Stigli smo negde do perioda, otprilike negde do 2004. godine. Najkraće reč, taj period, šta je obeležilo, možemo kroz nekoliko rečenica. Dobro. Dakle, govorili smo o projektu stvaranja takozvanih eksperiment država, govorili smo o tranzicionim aktivnostima, govorili smo o nekim ekonomskim pokazateljima iz tog perioda. Pa evo, najkraće, zbog uvoda u ovo, nastavit ćemo dakle dalje, ali kao mali uvod, što se tiče tog projekta stvaranja tih takozvanih eksperiment država, neko to tako zove, neko to zove moderni kolonija, neko to zove i tranzicionih država. Dakle, taj projekat je nastao negde 1998. godine. Četiri zapadne sile su to definisale. Ideja je bila da to budu na prostoru Zapadnog Balkana zemlje koje tada nisu bile ni u Evropskoj uniji, ni u NATO savezu, dakle Srbija, Makedonija, Crna Gora, Bosna i Hercegovina. Kasnije se tu pojavila i teritorija Kosova i Metohije. Karakteristike tih eksperiment država, kako su oni to zvali, su da je bankarski sistem praktično u rukama stranaca kompletan, da su svi nacionalni resursi rasprodati ili se uveliko prodaju, da su državne institucije dosta urušene i slabog uticaja, ali s druge strane jak autoritativni vođa ili vođe, da su javne oblasti, one koje su dominantne, kao što je obrazovanje, zdravstvo, kultura, bezbednost i tako dalje, dosta urušene, da mladih dosta napušta te prostore, oni to zovu depopulacija, dakle odlaze vani. Dakle, šta je ideja stvaranja takvih država? Ideja je da lakše možete da vladate tim prostorom. Tako slabe države po tom projektu su same sebi ravnoteža, dakle nema ničije maltene dominacije u tom prostoru. Vi tu možete da pokazujete i silu i moć na tim državama, da upotrebljavate za ono što se smatrate da je to korisno, i to je otprilike nekakva ideja. Dakle, da kažemo da su idejni tvorci te ideje bili još 1924. godine Brzezinski i Kissinger, da je to napravljeno 1998. godine kao dokument, da je 2000. godine počela realizacija. Eto, najkraće o tome toliko. Također smo govorili u prošloj emisiji o tranziciji kao jednoj dobroj ideji, da iz nečega lošega ili neefikasnoga, misli se na privredu, pređete u nešto što je efikasnije, bolje, kvalitetnije. Suština bi trebala da budu te tržišna privreda i takozvane strukturne reforme. To bi trebalo da poveća nivo privatne svojine u državama. To bi trebalo da poboljša konkurenciju, da poboljša konkurentnost na tržištu, da dođe do uvođenja novih tehnologija, da bolje se upravlja, da budu bolje integracije i tako dalje. Dakle, nije loša ideja. Međutim, realizaciju te ideje rade ljudi. I ako ti ljudi ne urade ono što treba, onda dobijete nešto drugo. A šta bi trebalo da urade? Kako bi to trebalo da urade? Dakle, suština
tog procesa tranzicije, o tome smo razgovarali, je bila prvo privatizacija. Drugo, takozvane restrukturiranje javne oblasti, dakle javnih preduzeća na svim nivoima i državne uprave, zatim reforma u javnim oblastima i stvaranje tržišta rada i robe. Dakle, to je ideja. Ali ako to ne uradite u korist države, ne uradite i da, kao što smo mi tada zaključili, mi smo praktično, zahvaljujući ljudima koji su to realizovali, prešli iz ničega u ništa. Mnogi ljudi koji su analizirali taj period kažu da je to jedna od najvećih pljački u istoriji naše zemlje. Procenjuju da je tada otišlo, nestalo, kako god to nazvali, odneto preko 80 do 100 milijardi evra. Pa smo razgovarali o privatizaciji kao dominantnom delu tranzicije. Privatizacija koja je urađena takozvanom šok terapijom, znate, to od jedan put, bez ikakve posebne priprema, nažalost i bez anestezije, pod znakom navoda. Jedino što je država uradila, odnosno tadašnji režim na vlasti, doneli su zakon o svojinskoj transformaciji. Nakon toga, u periodu od manje od 3 godine, je preko 1380 preduzeća prodato. To jeste privatizacija, međutim, procene vrednosti kapitala, imovine i tako dalje, tih preduzeća su bile preko 40 milijardi, ali država je naplatila 1,47, znači 1,470 milijuna, 30 puta manje. Niko za to nikada nije odgovarao, da li će o tom potom, ali to je taj problem, kažemo, dobra ideja, a evo kako je to kod nas početo. Koje su posljedice toga? Rasprodali smo sve ono što nam je vredilo. Time smo svoju ekonomiju, to zla Boga, urušili. Stvorili smo uslove da dođe dominantno strani kapital u našoj državi, strane banke i razno razni investitori i tako dalje. A kad je to tako, onda oni diktiraju razvoj praktično ekonomije. Stvorili smo armiju nezaposlenih ljudi sa kojim možete da manipulišete, dakle, oni mogu da budu odlična politička armija ako im nađete posao, a s druge strane, to je odličan izvor za vrlo jeftinu radnu snagu. Nažalost, mi smo i danas u toj nekoj situaciji da nam je cena rada vrlo niska. Zatim, javne oblasti su zaista rasturene i dovedene su bile do dna, pri tome naravno mislim prvenstveno obrazovanje, na zdravstvo, na kulturu i tako dalje. Dakle, samo jedan detalj, odliv mladih ljudi u tom periodu je teško proceniti, negde se govore podaci da je to taj period od 2000. godine do kraja 2018. preko 650.000 ljudi otišlo, među njima dominiraju obrazovani ljudi. Kada se naprave računice, mi svake godine imamo gubitak u državi od preko 1,5 milijardi evra, jer toliko nas košta školovanje tih ljudi koji svaki godin odlaze vani, i tako dalje. Govorili smo također nešto oko ekonomskih pokazatelja u tom periodu. Ono što je interesantno da kažem, a to je, nema dileme da je u tom periodu javni dug države smanjen, i to ozbiljno smanjen, 14,6 milijardi na 8,8, dakle skoro 6 milijardi. Ali se pri tome zaboravlja da to nije posljedica razvoja ekonomije privrede, već je to rezultat ili posljedica velike privatizacije, londonski, parizski klub su nam oprostili deo otpis duga, imali smo dosta velikih donacija i tako dalje. Uostalom, u tom periodu kada smo toliko smanjili dug kao država, rast našeg bruto domaćeg proizvoda je bio na vrlo niskom nivou. Negde otprilike za tih 8 godina, od 2000. do 2008. nešto oko 11%, što je jako malo. I također, interesantan je detalj, o tome smo tako malo razgovarali, mi smo tada prihvatili kao država dug koji je imala autonomna oblast Kosovo i Metohija, 936 miliona evra. Da to država Srbija plaća narednih 40 godina. To je nekde otprilike 23 miliona evra. To smo prihvatili 2001. godine. I danas mi to plaćamo. I drugo, od te godine 2000. pa do 2018. Srbija je na tom prostoru uložila preko
4,5 milijardi evra kao pomoć našim ljudima koji tamo žive. Kad se to pretvori u neke egzaktne podatke, ispada da je svaki naš čovjek koji tamo živi dobio u tom periodu 40.000 evra. Mogu da napravi svaki kuću. Šta se od toga desilo? Mi to vidimo. Dakle, jeste dobro što je pomagano, jeste dobro to što je država uradila, ali ono što je jako loše, to je bez neke kontrole, bez uvida, šta se dešava na terenu. Eto. I još jedan detalj, tada, tu smo ostali bili dužni gledalcima, spomenuli smo, bili jedan sporazum takozvane transatlantske trgovinske i investicione saradnje, to je jedan sporazum između SAD-a i Evropske unije, koji još uvek se usaglašava, da kažem. Šta je za nas bitno, zašto smo ga spominjali? Zato što jedan značajan deo tog sporazuma zauzima uzgajanje takozvane genetski modifikovane hrane ili genetski modifikovanih organizama, GMO. A tu dominira jedna američka, ja bih nazvao to institucija, to je jedna firma Monsanto, koja zajedno sa američkim investicionim fondom Vanguard Group imaju negde oko 5,3 trilijona evri fonda. Oni mogu da urade mnogo što šta. I oni su da kupe, prosto rečeno, potplati, kako god to nazvali. I oni su inače od tog perioda ovde već uveli neke, da kažemo, svoje firme. Tu postoje dve holandske firme u Novom Sadu, koje dosta dobro sarađuju i sa nekim našim firmama, kao što je Victoria Group, kao što je MK Commerce, tako dalje, preko Evropske banke za obnovu i razvoj. Ideja je konačna da prostor Vojvodine i Slavonije bude prostor u kojem će se to dešavati. Dakle, nema tu slučajnosti, inače smo o tome govorili da se sve što se dešava, ništa se ne dešava slučajno, ali ako se nešto desi slučajno, kažu da je to onda posljedica davno dogovorenog. Dakle, to je otprilike ta priča bila iz prošle emisije, pa možemo da... Naravno, nastavit ćemo dalje, ali me interesuje, mi stalno pričamo o tome uz jutarnju kafu i uvek dođemo sa brojnim gostima na toga da naši mladi ljudi dosta odlaze, je li tako, i u inostranstvo, uglavnom van naše zemlje, ali dalje prosto to nekako se usađuje tim mladim ljudima u nekom periodu, šta ćete ovde bolje tamo, šta ovde možete da uradite u tom nekom smislu, a isto tako i naši mladi ljudi možda neke ovde poslove ne bi obavljali koje obavljaju kada odu u inostranstvo. Mislim na čišćenje ulica, na vožnju nekih kamiona i tako dalje. Dobro, to je malo, da kažemo, kompleksnije pitanje, ali šta najkraće reći o tome? Prvo, niko o tome neće da govori na taj način kao što vi govorite, da idite i ovde dobro. Dakle, to ljudi sami mogu da zaključuju svak za sebe kako je situacija ovde. I po mišljenju naših ljudi u našem udruženju koji se malo bavimo analitički tom problematikom, imali smo čak i tribinu jednu posvećenu tom problemu mladih ljudi, generalno najveći broj njih ne odlazi iz naše zemlje dominantno i isključivo zbog ekonomskih razloga. Odlaze i zbog tih razloga i odlaze zbog jedne opšte atmosfere koja već dugo, dugo godina se ovde stvara i postoji. Dakle, to je praktično, kad vi u tome ne vidite svoju perspektivu, a vidite da prolaze neke druge vrednosti koje nisu one koje trebaju, dakle, neznanje, nekvalitet, tako da je mnogo što šta prolazi, i ljudi jednostavno u takvom jednom ambijentu, u jednom takvom atmosferi odlučuju se da ovo napuste i traže druga rešenja vani. Takođe, možda su nekad radili naši ljudi dominantno te poslove o kojima vi govorite, ne znam, šeste kategorije i tako dalje. Danas više nije tako, danas sve više odlazi mladi školovanih ljudi i to je ta inače želja Zapada da dobiju te školovane ljude u kojem je naša država za jednog akademski obrazovanog čoveka uložila otprilike od 120 do 150 hiljada evra. Toliko košta jedan akademski obrazovan mlad čovek. Koliko košta u državu? Srednjoškolac košta je otprilike od 25 do 40 hiljada, zavisno od škole. Sad zamislite vi, stotine i hiljade takvih ljudi odlazi na zapad dominantno, koji u njihovo obrazovanje i školovanje nije uloženo ništa. Jeste, ali ti ljudi koji dolaze kod njih, oni su i dalje za njih stranci. A recimo, kod nas je potpuno drugačije. Nama, ako dođe neki stranac, on će za nas da bude čak i mnogo bolji i vrhunski od nekih naših ljudi koji su isto tako školovani i obrazovani. Ne znam što da vam kažem, da li je to baš tako, zato što kod nas mnogo manje ljudi dolazi, pa mi onda to što dođe
mnogo više cenimo i uvažavamo, tamo su, da kažemo, reke tih ljudi koji odlaze i tako dalje. Ali želim samo u suštinu da još jedan put kažem, dakle, izmenom nekih ekonomskih stvari u našoj zemlji nećemo, samo time nećemo rešiti problem. Mi moramo menjati čitav jedan ambijent, jedan sistem vrednosti koji će te ljude upoznati šta se sve ovde dešava, šta sve možemo, kakve mi imamo ovde resurse, imamo sve, imamo i resurse, imamo ideje, imamo i ljude. I umjesto da radimo na tome da se takva jedna atmosfera stvara, da ljudi, nećemo mi sprečiti odlazak, ali ga moramo dovesti u neke okvire koji bi bio prihvatljiv. Inače ćemo isprazniti državu, postajemo sve više i više nacija starih ljudi koji ostaju, sve ono što može odlazi vani. E, to nije dobro. To se inače ne rešava samo ekonomskim pokazateljima. Hoćemo malo sada oko dešavanja na Kosovu i Metohiji, približavanje Srbije zapravo Evropskoj uniji. Hoćemo sada malo da pređemo na tu priču i na tu tezu. Dakle, to je praktično od 2004. Pa naravno, možemo evo to kratko da o svemu tome progovorimo po nekoliko bitnih rečenica. Možda za početak da našim gledaocima kažemo jednu isto interesantna jedna informacija, to je kako se inače zaista ništa ne dešava slučajno. Radi se o migraciji ljudi na prostor Evrope. 2001. godine je sektor za stanovništvo iz sastava Odelenja za ekonomske i socijalna pitanja Sekretarijata Ujedinjenih nacija donelo dokument, dakle zvaničan dokument koji ima svoju nomenklaturu. Dobro. ES/ST/206. Dakle, 29. marta 2001. godine doneli su dokument čiji je naslov zamena stanovništva, kad se to prevede. Šta je suština? Zašto to spominjem? A šta znači to zamena stanovništva? Evo, upravo hoću da vam kažem. Oni su dali procenu da bi Evropa kao kontinent, radi održavanja svog razvoja i svog standarda, morala da se popunjava mladim ljudima godišnje 376.000 do 900.000 godišnje. I napravili su plan do 2050. godine. Po tom planu bi trebalo da Evropa dobije otprilike oko 35 do 40 miliona ljudi, i to dominantno sa prostora Afganistana, Pakistana, odnosno prostora Bliskog istoka i Severne Afrike. Znači, dominira stanovništvo ili mladi ljudi islamske veroispovesti. Ako imamo u vidu da je danas u Evropi 6,2% stanovnika muslimanske vere, to je nekde oko 40 miliona. I ako imamo u vidu ovaj drugi detalj, da bi do 2050. trebalo da ih dođe još 40 miliona, to je jedna nova država veličine Nemačke ili Irana ili Turske na prostoru Evrope. Da li to govori o islamizaciji Evropi ili nešto drugo, vidjet ćemo. Ali o tome je pisano mnogo, o tome je i čuveni, ona čuvena knjiga Sukobi civilizacija, Huntington piše o tome da će ovo vreme koje dolazi obeležiti upravo taj sukob, ne ideološki, nego sukob na tom polju. Što se nas tiče Srbije, Evropska komisija iz Evropske unije je napravila plan koji je urađen do 2025. godine. Po tom planu bi do 2020. godine trebalo da se na prostoru Balkana dešava proces depopulacije. Dakle, odlazaka ljudi, pražnjenja tih, vidite da se to inače dešava sad, odlazaka tih mladih ljudi sa tog prostora, kako oni geografski zovu, zapadnog Balkana, da se do 2020. godine u tim tranzitnim državama, dakle na prostoru Balkana, oni migranti koji ostaju, uključuju, ajde uslovno da kažemo, to oni stručno zovu inkluzija, dakle proces uključenja u neke kulturološke procese i tako dalje, da se pripreme da od 2020. godine mogu na zapad. Srbija bi trebala da u tom periodu do 2050. godine dobije oko 350 do 400 hiljada novih ljudi ili tih migranata, i treba o tome zaista razmišljati. Dakle, ona priča nije za plašenje, ali treba jednostavno imati to u vidu da se to ništa ne dešava spontano i slučajno. Dakle, ta isplanirana stvar da se na taj način, kako oni kažu, zameni stanovništvo mladim, jer Evropa je kontinent gdje sve više starih ima i tako dalje i tako dalje. Dakle, to je jedna priča. Sada da govorimo o Kosovu,
i Metohiji. Možda da krenemo od onog pogroma 2004. godine, 17. do 19. mart 2004. godine, ali da podsjetimo gledaoce da je od dolaska KFOR-a i snaga bezbednosti i vojnih i civilnih, dakle i KFOR-a i UMNIK-a, na prostor Kosova od 1999. do tog datuma, do 2004. godine, izvedeno niz akcija od strane kosovske, takozvane Kosovskog zaštitnog korpusa ili bivši OVK, dobro, na nealbansko stanovništvo i ubistva i otmice i pljačke i uništavanje imovine i tako dalje, 492 građanina srpske nacionalnosti su u tom periodu tih 5 godina smrtno stradala. Ni za jednoga nije rešeno, niti je bilo kakav postupak tu sproveden do kraja. I pored prisustva KFOR-a i UNMIK-a i kosovske policije. Krajem 2003. godine u Vašingtonu jedna, po znakom navoda, čuvena petorka, to je Bill Clinton, to je Wesley Clark, to je Bernard Kouchner, to je William Walker i Richard Holbrooke, donose plan da se vrlo brzo na prostoru Kosova i Metohije uradi jedna ozbiljna akcija koja bi trebalo da podstakne da se što brže reši problem nezavisnosti Kosova i Metohije. Dakle, oni 2003. godine prave plan, 2004. se to dešava u martu mesecu. Znate da je tada nastradalo i 28 ljudi, da je preko 4000 ljudi proterano sa svojih ognjišta, da je uništeno mnogo domova, preko 930 kuća, verskih objekata, negde oko 35 i tako dalje, preko 700 ljudi ranjeno i slično, pred očima međunarodne javnosti i ništa. Dakle, ta situacija, taj pogrom stanovništva 2004. godine je isplaniran i realizovan. Mi smo tada mogli da vidimo da međunarodne snage na to ne reaguju na način koji bi trebalo i koji su inače i po rezoluciji obavez, rezoluciji 1244 bila u obavezi. Naša država je tu reagovala kako se to u toj situaciji uradilo, dakle diplomatski. Ono što je urađeno, pa da kažemo loše, to je mi smo tražili pomoć i tražili smo reagovanje od onih koji su u stvari to i organizovali. I tada, a i u daljem periodu će se to isto ponavljati, mi tražimo da nam pomognu i da to spreče oni koji u stvari to organizuju. Da li se nešto mogu uraditi, sad je to nepotrebno pričati. Uglavnom, vrlo brzo, posle te nesrećne situacije na prostoru Kosova i Metohije 2004. godine, dakle, vrlo brzo, ja bih rekao kao jedna nagrada naše slabe reakcije, je 2005. godine počinju procesi i pregovora Prištine, Beograda i Prištine, i proces pregovora, odnosno razgovora Srbije i Evropske unije i potpisivanje mnoge dokumenta sa NATO savezom i tako dalje. Evo nekoliko samo reči. Hoćemo, nego interesuje da li prosto vi mislite da li Srbija ima neki plan, neki program što se tiče upravo Kosova i Metohije? Tada. Sada. S obzirom na ova dešavanja koja su bila. Pa date šta, to bi možda bila najbolji odgovor jedna stilska figura koja se zove Oksamoron. Dakle, mi pričamo o nečemu što uopšte ne znamo. Dakle, ja ne mogu da kažem da li imamo i nemamo, ono što mi u udruženju razgovaramo sa onim informacijama s kojima mi raspolažemo, mi vidimo da plana nema. Barem nije javno saopšteno o čemu se radi. To je jedan ogroman problem dakle, mi u Srbiji ne znam da li imamo, po ovome što vidimo nemamo, a s druge strane, sve to vreme, albanska strana ima plan, a to je jedan jasan stav šta oni hoće. Hoće nezavisnost Kosova. Mi, s druge strane, da kažemo ovako, prostim rečima, mi znamo šta nećemo. Mi nećemo da damo nezavisnost. A mimo toga, šta ostalo? Dakle, to je posebna, zaista, posebna jedna priča koja zaslužuje jednu dobru, detaljnu analizu. Nažalost, toga nema. Uglavnom se svodi na tako pojedinačne priče šta je trebalo i da li je trebalo i kako bi trebalo i tako dalje. I evo dokle smo došli. Ali ovde dok smo došli nije, da kažemo, nije to proizvod jednostavno protoka vremena. Sve se to dešava sa jednom dobrom namerom.
I vidite da oni sve više žure da se to privede, vrše velike pritiske na naše predstavnike vlasti i tako dalje, na našu državu, da se to završi, jer i oni vide da ovo predugo traje, dakle, to je 20 godina, praktično iduće godine, odnosno ove godine, 20 godina, da su problemi na prostoru Kosova i Metohije sve veći i veći, da Kosovo sa ovim svojim privremenim institucijama i organima koji ima to ne može da reši, da to postaje ozbiljan problem iza njih, da praktično u idućoj godini, 20 godina, bi trebalo obeležiti završetkom toga. Pokazati da se to može rešiti. Kako? Ja zaista ne znam kako će se to rešiti. A inače im je to i dobra baza da se pokazuje njihova strategija upravljanja krizom. Dakle, napravljena je kriza ili kako oni to kažu izazvana, onda oni definišu i upravljaju kako će se to i u kom smislu odvijati. Evo, što se tiče tih, da kažemo, pregovora, pregovori su kad imate problem, zato se zovu pregovori, kada niste u svemu usaglašeni, onda imate pregovore. I po rezoluciji 1244, te međunarodne snage koje su došle 1999. godine su imale jedan od ciljeva da stvore uslove da počne taj politički proces. Ja ponavljam reč proces u kome bi se konačno rešavao status Kosova i Metohije. Odluku o tome treba da donesu organi Ujedinjenih nacija. Oni su doneli tu odluku krajem negde 2004. godine i 2005. godine, i prvi ti pregovori, razgovori su već počeli negde jula 2006. godine između Beograda i Prištine. Beograda i Prištine kažu da bi drugačije Srbije i Kosova bilo da mi priznajemo to. Zato je ovaj termin uzet između Beograda i Prištine. Ti pregovori su trajali kratko, negde otprilike do marta 2007. godine. Bilo ih je svega, čini mi se, 7 tih nekih sastanaka na nivou predstavnika Beograda, odnosno Prištine. Dobro. I šta je karakteristično za te pregovore? Možda jedna rečenica sve govori. A to je, Beograd je bio spreman da da sve osim nezavisnosti. A Priština je bila spremna da primi samo jednu, a to je samo nezavisnost. I zato su ti pregovori i prekinuti, kontakt grupa ih je prekinula 2007. godine, i onda je došao onaj čuveni, po zakonu navoda čuveni plan. Ahtisarijev plan, tako je, 2007. godine. U tim pregovorima, ono što je bitno, ti su pregovori vođeni i tada i kasnije, o nekim tehničkim pitanjima, ali doći ćemo do toga. Što se tiče razgovora između Srbije i Evropske unije, oni su početi 2005. godine, pregovori o tom takozvanom sporazumu o stabilizaciji i pridruživanju kao prva faza ulaska naše države u Evropsku uniju, pa je taj sporazum potpisan relativno brzo 2008. godine. Ono što je interesantno, nigde u dokumentima vezanim za taj sporazum, za te pregovore, nema drugačije konstatacije nego da se to sve odnosi na Srbiju bez Kosova i Metohije. Dakle, od 2005. do 2008. godine, počeš od one studije izvodljivosti, pa do samog finalnog sporazuma, svugde piše tako. Na Srbiju, odnosi se na Srbiju, bez Kosova i Metohije, čiji će se status konačno, odnosno, rešiti u nekom doglednom periodu. Mi smo i 2009. godine, država je podnela zahtev, znači mi smo podneli zahtev za prijem u Evropsku uniju. Zašto to potenciram? Zato što nigde nije vođena nikakva rasprava, stručna, ekspertska, kako god to nazvali, da ljudi, osim politike, da ljudi iz različitih sfera javnog života daju svoje mišljenje, da li je nama svrsishodno, da li je nama kompatibilno, da li je logično da ulazimo u takvu jednu internacionalnu i kako god nazvali nadnacionalnu organizaciju. Pri tome, ja ne govorim da treba ili ne treba, ja samo govorim da je zahtev dostavljen i da taj proces ide bez ikakve šire rasprave u jednom medijskom vakumu i tako dalje. Dakle, taj proces je počeo 2008.
2005. godine. Što se tiče Srbije i NATO saveza, isto te godine. Dakle, 2004. onaj pogrom, vidite sad 2005. se sve ovo dešava. Tada bivši ministar spoljnih poslova državne zajednice Srbije i Crne Gore, Vuk Drašković, potpisuje taj prvi sporazum sa generalnim sekretarom tada NATO saveza, Japde Hofer, to potpisuju u Briselu. To je sporazum o praktično tranzitu trupa NATO-a kroz Srbiju. 2006. godine Boris Tadić potpisuje sa Kondolinom Rajs drugi sporazum sa SAD-om o prolasku trupa SAD-a kroz Srbiju do Kosova i Metohije. Mi smo sa ta dva sporazuma, o kojima nije bilo reči, niti se mnogo o tome pričalo, dali više tada NATO savezu i Sjedinjenim Američkim Državama, odnosno njihovoj vojsci, više nego da smo mi bili u NATO. Znači, dobili su sve što se moglo dati. I 2006. godine, krajem te godine, također bivši predsednik Boris Tadić potpisao i partnerstvo za mir. Dakle, mi smo od 2005. i 2006. godine na ozbiljnom putu intenzivne saradnje sa NATO savezom. I to je taj otprilike, da kažemo, period negde do 2007. godine. E sad, 2007. godina je interesantna, ako možemo i tu nekoliko reći da kažemo, to je taj Ahtisarijev plan koji nam se tad desio. Hoću samo da vas pitam, samo evo, pa ćemo nastaviti. Neki od gostiju sa kojima smo pili ovu jutarnju kafu, što se tiče Kosova i Metohije, su nam rekli da zapravo Rusi čekaju znak i da oni, ono što se trenutno dešava u Kosovo i Metohiji, će da srede. Šta vi kažete po tom pitanju? Pa ono što ja znam, da čemu s njime mi raspolažemo, to je sad nešto što je zaista pod velikim znakom pitanja, da, kako ste rekli, Rusi čekaju znak da nam pomogu. Da. Pa mi smo u ovom problemu već zaista dugo vremena, evo, praktično od 1999. godine. I ne sme se zaboraviti, niti se sme podceniti pomoć koju nam pružaju u zvaničnim organizacijama, pre svega mislim na Savet bezbednosti i Rusija i Kina. Sve ovo ostalo je pod znakom pitanja. Šta nam mogu pomoći i koliko su oni spremni da uđu u tu priču? Dakle, šta to podrazumeva? Pretpostavljam da ti s kojima ste razgovarali misle neku vojnu pomoć. Jer ovo nam drugu pomoć daju. Dakle, diplomatski uvek su uz nas i tako dalje. I mi imamo jedno veliko oslonac u tom smislu diplomatije i tako dalje. Mislim da je tu problem nastao oko 2014. godine, kada su se pojavili tamo problemi sa Krimom i sa Ukrajinom, i da su od tog perioda oni malo manje prisutni na ovom prostoru. I vidite šta se tada i desilo, i praktično je otišlo iz njihovog, mislim, bez ikakvog uticaja više u Crnoj Gori, vidite i u Makedoniji se to desilo. Ostala im je prostor Srbije, uključujući naravno i prostor Kosova i Metohije, i ostala Republika Srpska. Kakav oni plan imaju u tom smislu, teško je to sad reći, ali ono što je ostalo na tom periodu, na tom prostoru, to je to. Koliko su oni spremni u tom smislu da reaguju, to je sad posebno pitanje. Ali, kad smo već došli do toga, ne znam da li je neko od njih govorio od gostiju to, evo šta smo mi mogli da uradimo 2008. godine, kada su proglasili nezavisnost Kosova. Dobro. Dakle, oni su proglasili nezavisnost Kosova 17. februara 2008. godine. Ako do tada, od 1999. do tada, nismo proglasili okupaciju tog dela teritorije zato što po međunarodnim pravnim dokumentima okupaciju možete proglasiti ako delovi neke, mislim, oružane snage, neke države zauzmu prostor, kao oni tad nisu bili država. Pa je možda to bilo razlog što nismo reagovali 2004. godine da proglasimo okupaciju. 2008. godine, kada su proglasili državu, mi smo mogli da iskoristimo, dakle, ono što međunarodno pravo predviđa, i da proglasimo okupaciju tog dela teritorije. U toj situaciji smo onda također po odredbama međunarodnog prava imali mogućnost da kao država zvanično tražimo nečiju pomoć.
Ta pomoć bi mogla da bude pomoć Rusije, odnosno Kine. U kom smislu? Dakle, pogledajte, pa to vam je isti primjer Sirija, što je uradila. Ne bi se dešavala stvari tek tako lako u smislu da ne dođe do ozbiljnih dejstava NATO saveza po Siriji, da se nije tamo pojavila Rusija. Dakle, mi kao država smo to mogli da tražimo. To je jedna strana medalje. Druga strana medalje, te iste priče, je, dakle, oni su formirali tamo svoju bazu. NATO, u Mostilu. Mi možemo da tražimo da se ta baza skloni sa naše teritorije. Pa naravno da oni to neće da urade. Ali, s druge strane, pošto oni to neće da urade, ne bi sigurno to prihvatili, mi možemo da tražimo da se na prostoru naše ostatka teritorije formira jedna druga baza koja bi trebala da bude samo ono što će držati ravnotežu, da ne dođe do većih sukoba. Čija baza? To može da bude baza Kine ili Rusije, svejedno. Dakle, pa pogledajte isto, evo šta su sad uradili, oni su poslali, na primjer, u Persijski zaliv, Amerikanci su poslali nosač aviona sa objašnjenjem da on tamo se usidrio kao sigurnost miru. Nosač aviona kao sigurnost miru. Prema tome, ako oni imaju bazu ovde i mi smatramo kao neutralna država da ne možemo da, mislim, nikakve, ne želimo nikakve sukobe i tako dalje, ali želimo da imamo jednu ravnotežu. Evo, to je mogućnost. Kako oni mogu da nam pomognu još? Ovo što, ja zaista, sad bi mogli da licitiramo sa nekakvim, da kažemo, teoretskim, hipotetičkim stvarima, koje, po mom mišljenju, izlaze iz domena neke realnosti. Ja mislim da ovo je mogućnost koja je objektivna, sve ostalo je pitanje koliko bi bili oni spremni. Inače, u toj odnosima je uvek u suštini interes, koliko je njihov interes da ovo što je ostalo ovom delu oni zaštite. Jer smo praktično mi jedini ostali u ovom prostoru koji smo van tog NATO saveza. Da, rekli ste nam i objasnili taj pojam eksperiment države, ali sada, hajde da malo nam objasnite i tu suštinu pojma Srbija moderna kolonija. Pa dobro, dakle, da preskočimo da taj, mi smo počeli bili priču od toga Ahtisarijevog plana koji je bio jako interesantan, ali hajde da odgovorimo na to vaše pitanje. Imamo još nekih 20-ak minuta, pa bih voljela da dotaknemo još neke teme. Govorimo o Srbiji modernoj koloniji, dakle, to nije pojam koji je vezan za ono tradicionalno tumačenje uobičajeno kolonije. Znači, ovo je, po zakonu navoda, moderna kolonija. Šta znači moderna kolonija? Ima tu nekih, hajde da kažem, 7-8 nekih karakteristika koji vam govore da je to. Dobro. Prvo, ako vam je bankarski ili bolje rečeno finansijski sektor u rukama strani banaka, to je prvi pokazatelj. Mi danas imamo preko 83-84% kapitala u rukama strani banaka. Dakle, dominancija u tom finansijskom delu, ona se automatski odražava na razvoj privrede. Dakle, te banke, strane banke, ne ulažu u razvoj privrede. Njihova dominantna stvar zbog čega su ovde je profit koji stiču kreditima. I samo da podsjetim, od 2001. godine pa do 2016. godine, za 15 godina, oni su izneli ekstra profita iz naše države 26 milijardi evra. 26 milijardi evra. Od svih tih danas banaka koje imamo u državi, jedino još komercijalna banka sa negde 56,7% vlasništva države. Sve ovo ostalo je dominacija stranog kapitala. To je prvi pokazatelj. Dakle, ako oni imaju toliko kapitala, oni definišu mnoge stvari, oni se pitaju mnoge stvari. Čini mi se da je jedan od osnivača dinastije Rothschild rekao, mnogo je bitnije ko rukovodi finansijama u zemlji nego ko rukovodi državom. Jer onaj ko rukovodi finansijama će odlučiti ko će i kako da rukovodi državom. To je prva karakteristika. Drugo, rasprodaja nacionalnih resursa. U našoj državi od 2001. godine
u tom procesu privatizacije kao segmentu tranzicije prodato je sve što se moglo prodati. Na putu je još ovo što je ostalo malo, da kažem malo, neke velike sistemi, pitanje kako će se to odvijati. Ali, rasprodajom tih nacionalnih resursa, uključujući u to i zemljište, da li ga vi dajete na 99 godina ili prodajete, sad je to manje, da kažem, bitna stvar, ali uključujući i taj detalj, mi smo praktično sve što smo imali rasprodali i time smo doveli naše ljude u situaciju da mi budemo, da nam radi ljudi budu gastarbajteri u rođenoj zemlji. Jer je sve u vlasništvu maltene stranaca. Kako su oni to pokupovali? Po kojim, da kažemo, vrednostima kapitala? Da li je to zaista plaćeno onako kako treba? Nije sigurno, jer tu mnogi pokazatelji o tome govore, ali to je tako kako jeste urađeno. I danas mi imamo, na primjer, situaciju, evo, prošle godine prosjek plate, ne znam, 460 evra naših radnih ljudi. Pri tome treba imati u vidu zašto prosjek, zašto se ne govori o najfrekventnijoj ili plati koju prima najveći broj ljudi. A ona je negde oko 260-270 evra. I kad vi uzmete da 24 čoveka prima tu platu, a jedan prima platu od 6.000, onda je prosjek 460 evra. Nigde u Evropi nemate tolike raspone između plata kao kod nas. Između najniže i najviše plate. Na kraju krajeva, po zvaničnim podacima, nama je blizu 2 miliona ljudi na granici ili na riziku od siromaštva. To je 25% stanovnika. Dakle, ta rasprodaja nacionalnih resursa, naših prirodnih bogatstava, naših preduzeća i tako dalje je dovela do toga da praktično ti strani ljudi odlučuju o tim ekonomskim pokazateljima, ekonomskim, da kažemo, standardu kojim žive narod u našoj državi. Treća stvar, pogledajte šta se dešava sa procesom korupcije i kriminala. Svi nas na to upozoravaju. Dakle, mi smo prošle godine, država je prošle godine konačno preduzela ozbiljne mere da stane na put tome. Po mnogim podacima, sad da ne licitiramo koliko nas to košta korupcija, kriminal, mi smo praktično navikli kao država na to, kao država smo navikli na te stvari i slabo i reagujemo, to se malo ne odomaćilo. I korupcija, organizovani kriminal, misli se na spregu između organa koji su u vlasti sa tim strukturama koji se bave kriminalom i to se kod nas i tekako domaćilo, uključujući i to još jedan pokazatelj ili karakteristiku te moderne kolonije, a to je siva ekonomija. Po nekim pokazateljima 25% naše GDP-a odlazi na sivu ekonomiju. Sljedeća stvar, sve ove javne oblasti, odnosno oblasti javnog života, koje su bitne, kao što je obrazovanje, kao što je nauka, kao što je zdravstvo, kao što je kultura i tako dalje, su u značajnoj meri bile unazađene. U kom smislu? Pa, znate šta, ne treba zapadu narod Srbije koji je mnogo obrazovan. Jer kad mnogo toga znate, onda teško neke stvari mogu da se odrade. Po znaku navoda odrade. Pa mislite li da je slučajno naš obrazovni sistem, naši prosvjetni radnici dovedeni do ovoga nivoa gde su bili? Da li su slučajno naši zdravstveni radnici dovedeni do ovog? Pa ne treba nama zdravstveni radnici. Oni trebaju da idu negde vani, da leče tamo neke druge ljude, ne treba da leče nas. Mi smo i inače ovako sporni po mnogim stvarima, pa i ne treba da nas leče. Ovo naravno govorim sa dosta cinizma. Lekari nam odlaze na zapad, odlaze ovamo na prostore Bliskog istoka ili Srednjeg istoka i tako dalje. Imamo ozbiljan problem sa zdravstvenim sistemom. Pogledajte šta nam se dešava sa, dakle, obrazovanje, zdravstvo. Pogledajte, na primjer, šta se dešava sa poljoprivredom. Mi koji smo imali, tako su nas barem učili, da smo mogli da hranimo pola Evrope, došli smo sad do situaciju da uvozimo sve i svašta od hrane.
neće ljudi da se bave više poljoprivredom, neće da radu kori svoje štete. Mislite li da je i to slučajno? Pa naravno da nije. Ne trebamo mi da proizvodimo, nama će dovesti, ne znam, Arape ili Nemci ili koga već danas uče kako se proizvode, ne znam, kako se gaje žitovi, kako se gaje stoka i tako dalje, kao da to mi ne znamo. Prodajući zemljište, prodajući sve, oni tu dolaze, oni nas sad uče, a mi radimo, treba da radimo kod njih. Od naše poljoprivrede do skoro je ostalo bukvalno ni slovo P. Sve smo pustili niz vodu. Ja sam pravio neke projekte na nivou lokalne samouprave na osnovu onoga što imam prilike da vidim u Izraelu, u Holandiji, u Danskoj i u Italiji. Prosto rečeno, njima Bog nije dao mnogo toga, nama mnogo toga dao. Oni od toga maloga što imaju, stvaraju čuda, mi od ovoga mnogo što nam je Bog dao, nemamo praktično neke velike koristi. Jedna Holandija, koja je duplo manja od nas, koja ima tri puta manje obradivog zemljišta, kvalitetnog obradivog zemljišta, tri puta manje od nas, ona od poljoprivrede ima 75 do 80 milijardi godišnje. Mi, tri puta više zemlje, kvalitetnija zemlja, klima, dovoljno vode i tako dalje, mi ne možemo 3,5 milijarde, znači 25 puta manje. Dakle, da ne govorimo sve te sad ostale pokazatelje poljoprivreda, dovedena nam je tu gde jeste. Znači, ne trebate vi da proizvodite, mi ćemo obezbediti kredite da vi to kupujete, pa ako baš ne možete sve da vratite, bit će neki drugih načina, daćete nam nešto da uzmemo i tako, ili ćemo uzeti i slično. Dakle, te javne oblasti su otišle na vrlo nisko, mnoge grane privrede dovedene na vrlo niske nivoje. Mi stalno govorimo da će na strane investicije spasiti i tako dalje. Ne postoji primjer države u svetu koje su strane investicije izvukle i razvile. One mogu da pomognu u određenom smislu, ali da, pa pogledajte, mi imamo najveće investicije na ovom prostoru, a s druge strane imamo najniži rast bruto domaćeg proizvoda. Prošle godine, ne znam, 3,4, 3,5 milijardi evra investicija. Rast bruto domaćeg proizvoda nikako da pređe 5%, da bismo mogli da stižemo. Pa zašto je to tako? Zato što strani investitori nisu njih ne interesuje razvoj države. Njih interesuje da oni izvuku što više profita, još i mi damo razne subvencije po radnom mestu. Negde sam skoro pročitao podatak, fabrika guma Michelin u Pirotu. Država je dala po radniku 60.000 evra. Pa ne treba ništa da rade, oni imaju dovoljno, mislim, na firmu. Te oni imaju dovoljno para da 5 godina maltene ne rade ništa. 60.000 evra po radniku. Dakle, osim dajemo, znači, mi subvencije, oslobađamo mnoge stvari od poreza, olakšice itd., da bi taj razvoj krenuo. Ako se mi ne oslonimo na sobstvene snage više nego do sada, teško će na strane investicije izvesti iz čitave te priče. Pa dobro, evo ima ovih nekih firmi, stranih firmi koji su preko noći nestale i mnogo radnika... Pa naravno, oni zadovolje ono što je trebalo, dobiju po radniku od, ne znam, 5, 6 do 10, 15, 20 hiljada evra, plus ih oslobodimo, država ih oslobodi svih tih nekih poreza koje je inače uobičajeno da se plaća. I oni mogu da funkcionišu 3 godine, 4 godine, 5 godina, kada sve to odrade, nemo pokupe se odu. Čime smo ih obavezali, kakve su ugovorne stvari, to je zaista znak pitanja. Nigde se ne pokazuju ti ugovori, počevši od ovih najvećih, ne znam, Fiata, aerodroma, US Steela, odnosno sada Kestila ili Bora i tako dalje. Mi možemo samo tome da nagađamo. Ali od ovih manjih firmi, baš dobro ste rekli, samo ujutro se nađe se katanac na vratima i to je to. Radnici kome da se žale, kako da reše svoje socijalne pitanja i tako dalje. Ali to je ta. Dakle, to su ti, da kažemo, karakteristike jedne moderne kolonije, kad vi u suštini sve zavisite dominantno od tih stranih. Da li pojedinaca, da li investicija, od MMF-a, Svetske banke, Evropske banke za obnovu i razvoj raznih tih fondova i tako dalje, i tako dalje. I naravno da oni to što rade, rade da bi imali oni korist, a ne da bi nama pomagali. To je taj specifičan način ispumpavanja kapitala ili vrednosti, ili kako god to nazvali, iz naše države koje odlazi vani.
I na kraju krajeva, jedna od tih karakteristika mora da bude i tada, mislim, je svakako i tada i oni ljudi koji se nalaze u organima vlasti na lokalnom i na najvišem nivou moraju da ispunjavaju zahteve onih od kojih zavisi čitava ova priča. Dakle, ne možete govoriti o njihovom jednoj samostalnosti kada je izvesno da su razni uticaji tu i tako dalje. Vi date, kako ide ona izreka, daje baka jedan dinar ili 10 dinara da uđe u kola, onda duplo više da izađe, ali teško. Dakle, nema te samostalnosti u donošenju odluka koje bi bile u interesu građana, u interesu naroda, već morate da rade mnoge druge stvari koje ne donose boljitak. Neki pojam koji je vrlo danas često upotrebljiv, to je stabilokratija. Dobro. I kad vi pogledate stabilokratija, to bi trebalo neka stabilna, jaka demokratija, ali tako, razvijena. A u Dobro. stvari, teoretski, to je potpuno drugačije. Oni gledaju da je to jedna čvrsta, po znakom navoda čvrsta, ali zasnovana na mnogim stvarima koje nisu demokratske. Ne govorim samo, ne govorim u našoj državi, generalno pričam o tom pojmu koji se inače često pominje pa se kaže stabilokratija. Dakle, to nije čvrsta demokratija na zdravim osnovama, nego na mnogim drugim koji nemaju veze sa time. Dakle, to mogu da budu izborne manipulacije, to mogu da budu korištenje raznih resursa za te neke partijske, političke, stranačke potrebe i tako dalje. To može da bude neka medijska manipulacija. Pa pogledajte koliko medija imamo i u našoj državi, pa nevladnih organizacija koje finansira i država, koji treba da govore da je sve to dobro, da mi stvari ne vidimo da nam je dobro, da mi to, kako ono kažu, ne verujte svojim lepim očima, je li tako veže? Da, da ne verujemo svojim očima. Da. Ništa, evo, došli smo do kraja ovog prvog dela, 10.52, ići ćemo na kratke vesti. Svakako, hvala što ste pili evo kafu sa nama, malo je vruće napolju, kod nas u studiju svakako nije i ajde evo da zakažemo ponovo sastanak uz kafu, jeli uskoro i da bude onaj peti jubilarni put. Ostavili smo još, je tako, tih nekih dosta zanimljivih, je li tako, teza koje možemo onda i o kojima možemo sljedeći put da razgovaramo. Miodrag Vukmirović, general u penziji, ono što je važno uvek, mi smo ovoga puta malo o tom udruženju Narodna sloga razgovarali, mada sve ovo jeste generalno ono zašto se, naravno, stavovi i zašto se vi... Analiziramo i pokušamo da kažemo ljudima o čemu se radi i tako dalje. O tome se inače vrlo slabo i govori. Da. Tako da idemo mi sada na vesti. Svakako nas gledajte i slušajte. I onda se vraćamo u studio i nastavljamo da pijemo našu jutarnju kafu sve do 12 sati. Ostanite uz našu televiziju. Hvala vam još jednom. Hvala vam.